Svaka promjena dramatična u vladi ne može da se ne odrazi na, znači na tržište. Rizik investiranja jeste porastao. Mi inače imamo mali kreditni rejting i ono što ljudi obično ne znaju, naš kreditni rejting u celom regionu, uključujući i Bosnu i Albaniju i Crnu Goru, je slabiji. Tako da uz ova politička dešavanja taj kreditni rejting sigurno će i dalje da oslabi ukoliko se nešto jako brzo ne stabilizuje.